Pa slobodu koji su za to osložene, da kažemo, prepo funkcija, na jedna funkcija u samoj istoti. Dakle, tu je izvučen jedan viđeni profesor pravog fakulteta i njemu rešen predmet. To je korupcija par excellence, kako je rekao jedan profesor Beogradskog pravnog fakulteta, a drugi ostali. Ali je došli sa situacijom u Kragujevcu da oni koji su okrivljeni u stvari vladaju pravnog fakultetom i Kragujevcu. Oni su sada sve to je se stanovi šta kako je rektora sa pravnog dužne Ja imam sve druge